Marina Kanjo iz Republičkog geodetskog zavoda. Dobro jutro, Marina. Hvala što govorite za Studio B. Dobro jutro. Hvala što ste nam doneli ove prve podatke. I dakle, da samo objasnimo kontekst. Jednom godišnje imate tu proveru rada katastra. Koji su parametri? Kako ste... U principu mi proveravamo rad katastra na kvartalnom nivou, a na kraju onda sumiramo rezultate rada i izbacujemo, da kažemo, objavljamo rang liste na sajtu Republičkog geodetskog zavoda za najuspešnije službe za katastar nepokretnosti. Šta to znači konkretno? To je samo najveći broj rešenih predmeta ili postoji još neke? Pa postoji više segmenta koje proveravamo, ali eto sada ovaj najveći akcenat je na broju rešenih upravnih predmeta, tako da smo nedavno u Republičkom geodetskom zavodu imali i svečanu dodelu plaketa za najbolje službe za katastar nepokretnosti, odeljenja za katastar vodova i za najbolje državne službenike. Ako možemo, ja bih voljela da pogledamo rang liste radne uspešnosti. Evo, sad ćemo da pokažemo kako izgleda. Ovo su nam podaci od prošle nedelje, to su izveštaji o cenama nekretnina, ali ništa ne mari. Ja ću dati ove podatke koji se odnose na rang liste radne uspešnosti prvih 10 službi za katastar nepokretnosti za 2023. godinu. Izvinjavam se. Tako je, dakle... Neće nas nešto tehnika, Marina, ni ova sofisticirana, ni ova kojom ja rukovodim. Dakle, ajmo na ovaj kadar i možemo... Izvršeno je nagrađivanje 10 najuspešnijih odeljenja, evo vidimo sada, odseka i grupa za katastar nepokretnosti, kao i prvih tri odeljenja za katastar vodova. E sad, novinu koju smo uveli u ovoj godini jeste i nagrađivanje najvrednijih državnih službenika za 2023. godinu, koji su rešili najviše predmeta u 2023. godini. Kad kažete državni službenik, naša prva asocijacija biće Milan Marić. Niste njemu dali nagradu da su vaši državni službenici. Naši, tako je. Koji su rešili najviše predmeta u 2023. godini. Iskreno se nadamo da će ovaj trend da se nastavi i u narednom periodu, da će najvredniji državni službenici biti nagrađeni za njihov trud i za zalaganje. Dobro. Hajde idemo sada po uspešnosti prvih 10 službi za katastar nepokretnosti. To je ova tabela koja je na ekranu za prošlu godinu. Pa da krenemo redom u analizu koja nam pokazuje da je više od polovine u prvih 10 iz Vojvodine. I vi kažete da je to tradicionalno tako, iako oni su nasledili najveći deo problema ili imaju neke knjige koje su 200 ili 300 godine stari. Region Vojvodine je u stereografskoj projekciji, tako da ima, da kažemo, najnesređenije podatke, a opet najuspešniji region. To su pokazali rezultati rada za 2023. godinu, gde je čak 83% vojvođanskih službi prevazišao očekivanja i neverovatan podatak je da su rešili negde oko 210.000 predmeta, tako da bih ja volela da prikažemo i grafikon imamo sa brojem rešenih predmeta po regionima. To je ovaj. Tako je. Živopisni, dobro. Eto, možemo da vidimo da je 2023. godina definitivno najuspešnija godina, gde su službe za katastar nepokretnosti postigle izuzetnu efikasnost u radu, rešivši čak 35.000 predmeta više u odnosu na 2022. godinu. E sad, još jedan interesantan podatak je da je čak i u 2022. godini rešeno oko 40.000 predmeta više u odnosu na 2021. godinu, što znači da ova povećana efikasnost i ovaj trend rasta broja rešenih predmeta svakako doprinosi razvoju Republičkog geodetskog zavoda sa ciljem da se što kvalitetnije odgovori na zahteve građana Republike Srbije. Dobro. Hajde da probamo sada to po regionima. Kako to da je grafikon iz Vojvodine ovoliko iznad svih ostalih u Srbiji? Šta ste nam rekli? Iako oni imaju početne pozicije ne baš tako lake za rad službe Republičkog geodetskog zavoda, šta su uspeli da urade u stvari? Pa uspeli su da prevaziđu naša očekivanja. Znate, mi u Republičkom geodetskom zavodu prepisujemo radne ciljeve za svaku godinu i definitivno region Vojvodine je prevazišao naše očekivanja kada je u pitanju rešavanje predmeta u 2023. godini. Mada moram da naglasim da su i drugi regioni dosta uspešni u rešavanju predmeta, kao što možemo videti na grafikonima gde je region zapadne, južne i istočne Srbije takođe rešio najviše predmeta
predmete u 23. Sad, što se tiče regiona Beograd i Vojvodine, moram da kažem da je u tim regionima uveden novi informacioni sistem i da su oni bili bolji u rešavanju predmeta u 2022. godini. Dobro. Kako se i šta se sve tačno meri, da kažemo, pošto je mnogo nasleđenih predmeta. Mi ne možemo sad da kažemo kao krenemo da resetujemo merače na 1. januara na 0.00, pa sad stižu novi i krećemo samo u proveru i evidenciju tih rešenih predmeta. Proveravamo sve. Dakle, nasleđe iz prethodnih godina i nove zahteve koje građani podnose u tekućoj godini. Također mi merimo i prosečno aktivno radno vreme koje su ostvarili zaposleni u radu, koje su sve aplikacije koristili u radu, tako da ima tu puno parametara. Imamo i vanupravne predmete, prosečan broj zaposlenih koji je zaista radio u određenom periodu, tako da eto. Dobro. Da se vratimo na ove prethodne tabele, sada po različitim kategorijama. Ovo je rang lista radne uspešnosti odeljenja za katastar vodova za prošlu godinu. I tu je na prvom mestu Novi Sad. Ocena je 3,73. Na drugom mestu je Beograd 3,53. U prvih 10 su još Užice, Valjevo, Kraljevo, Pančevo, Kragujevac, Niš, Vranje. Šta znači katastar vodova građanima? Šta znači ova informacija? Kad kažemo katastar vodova, šta se tu od... Pa tu se upisuju podzemni, da kažem, objekti i mi smo čak ove godine prvi put imali priliku da nagradimo najuspešnija odeljenja za katastar vodova, prva tri, a to su Novi Sad, Beograd i Užice. Dobro. Da se vratimo ponovo na ovu veliku tabelu i da pohvalimo u Beogradu koje je odeljenje jedino? Od odseka, to je odsek Sopot sa ocenom 3,65 od maksimalne ocene 4. Tako je. Dobro. Šta može da se uradi i da li ove ocene rastu ili padaju? Šta može da se uradi da budu bolje? Pa kao što sam rekla, one rastu iz godine u godinu i ta efikasnost u radu je sve veća i veća. Eto, sada se nadamo da će u 2024. godini region Beograd imati značajno bolje rezultate jer smo uveli novi informacioni sistem gde će biti omogućeno brže, lakše i efikasnije podnošenje zahteva kao i maksimalna pravna sigurnost za građane. Dobro. Kako se prati i ko prati, da li imate posebnu službu internu, kako to ide, ili su zaposleni dužni da podnose izveštaje ili vi vršite nadzor, ili moguće tu lažirati rezultate ili ne? Moram da naglasim da postoji čitav tim u RGZ-u koji se bavi, da kažem, praćenjem rada i koordinacijom nad radom službi za katastar nepokretnosti, gde svaki region u Srbiji ima svog nadležnog koordinatora koji prati rad službi, daje smernice, sugestije za poboljšanje naravno rezultata rada. Također i službe sa druge strane nama daju povratne informacije koje su nam potrebne kako bi zajedničkim snagama rešili što veći broj predmeta. Dobro, pomenuli ste tu povećanu produktivnost u radu. U ovoj godini ja gledam pitanje gledalaca koji opet za svoje pojedinačne slučajeve pokušavaju da provere status predmeta. Nemoguće je da to uradimo sada u toku programa, uprkos tome što ima mnogo podataka u glavi. Marina Kanjo ipak nije računar i nije aktivna baza katastra, tako da ćete morati to da uradite lično. Šta je najveći izazov bio u prošloj godini za Republički geodetski zavod? Pa kao što sam već napomenula, definitivno najveći izazov je bio uvođenje novog informacionog sistema, takozvanog centralnog informacionog sistema u beogradskim i novosadskim službama uz podršku Vlade Republike Srbije i Svetske banke. Tako da ono što je bio izazov sa kojim smo se susreli jeste obuka zaposlenih za rad u novom softveru, koji brzo i efikasno korišćenje novog softvera za rešavanje predmeta, kako bi građani što kvalitetnije mogli da izvrše upis svojih nepokretnosti i što brže da se izvrše promene na najadekvatniji i kvalitetniji način u Republičkom geodetskom zavodu. Dobro. Marina, šta znači to kada Ujedinjene nacije, praveći izveštaje o katastarskim službama u Evropi, stavljaju vašu kuću, naš katastar, u vrh
Šta to znači zapravo? Pa to znači da smo mi... Pouzdanost, kažu, u zaštiti prava na nekretnine, između ostalog. Šta, kako to za građane ima? Pa glavna prednost, da kažem, Republičkog geodetskog zavoda u odnosu na ostale institucije u Srbiji jeste čvrsta, izuzetno jaka IT infrastruktura, modernizovan način rada, kao i digitalizacija poslovnih procesa, ali da napomenem i transparentnost u radu zavoda. Dakle, u zavodu su sva dokumenta i poslovni procesi digitalizovani. To je ono što je najvažnije da kažem, eto i sa ponosom da istaknem da smo u 2023. godini postali, da kažem, nosioci prestižne ISO sertifikacije, znači za tri ključna standarda, jedna od svetskih sertifikacionih kuća, a to su ISO standard za kvalitet, za informatičku bezbednost i zaštitu podataka o ličnosti. Tako da ovo predstavlja praktično krunu, da kažem, višegodišnjih reformi katastra sa ciljem da se na najbolji mogući način građanima svi zahtevi da se što lakše podnosi, da se ovi zahtevi naravno rešavaju. Mi predstavljamo lidera u procesu digitalizacije u Republici Srbiji. Takođe, ono što na čemu mi radimo jeste i kadrovsko jačanje strukture Republičkog geodetskog zavoda raspisivanjem javnih konkursa. Eto, u 2023. godini smo imali čak dva javna konkursa za popunjavanje stručnog kadra i izvršilačkih radnih mesta i mi smo jedna od retkih državnih institucija koja od ukupnog broja zaposlenih ima 850 diplomiranih inženjera, među kojima prednjače inženjer geodetske struke, naravno, i 350 diplomiranih pravnika. Ali teško je vas zadržati u državnoj službi zato što su geodetski inženjeri mogu biti jako dobro plaćeni sada u kompanijama koje se bave gradnjom i na raznim drugim mestima, tako da svaka čast onima koji su odlučili da za ipak drastično manju platu rade u državnoj službi. To je problem u celom javnom sektoru. Imali smo više puta javljanje jedne gledateljke koja je bila jako uznemirena informacijom da ako poseduje nekretninu, odnosno stan, a ne živi u njemu, može da joj nekretnina bude oduzeta. Da li iko može da dođe i da promeni vlasništvo na bilo čijoj nekretnini bez znanja, saglasnosti vlasnika i neke vrste ugovora? Ne može, naravno. Ovaj, mi posjedujemo čak i katastarski alarm koji mi javlja vlasnicima da li je neko pokušao da neovlašćeno podnese zahtjev na njegovoj nepokretnosti. Tako da ne postoji takva mogućnost. Mnogo hvala za to rešeno pitanje. Čestitke za kolege iz najboljih službi. Dakle, još jednom da kažemo, katastar koji najbolje radi u Srbiji je Pančevo. Znate koliko smo poruka dobili? Pa to je zato što su oni bili Austro-Ugarska pa im je sve sređeno. Zapravo nije. O tome se i radi. Nego očigledno postoji neka radna etika tamo na lokalu, u Pančevu, Novom Sadu, u Somboru, Zrenjaninu i u drugom delu Novog Sada, ali da prozovemo i pohvalimo sa ove tabele koje smo dobili od Republičkog zavoda i Loznicu, Niš, Čačak, Kruševac i Šabac. I da apelujemo na Beograd da uđe na ovu listu top 10 ako je moguće bilo koja gradska opština. Hvala. Šta kažete, Marina? Kažem, mi smo nepopravljivi entuzijasti kada je Beograd u pitanju, tako da ja se nadam da ću u sledećem gostovanju da pohvalim region Beograd. Da, za godinu dana. Što bi rekao naš narod ko živ ko mrtav za godinu dana, da mi vidimo te promene odmah. Hvala mnogo. Marina Kanjo, Republički geodetski zavod, sjajna priča o tome kako radi katastar i kako je jedna decimala u oceni u stvari mnogo više zadovoljnih građana i vlasnika nekretnina. 3,96 je ocenjen rad katastra u Pančevu. I to stručno, ne na osnovu utisaka građana.